and spam, selecting a spam particular spam item from the spam menu would spam, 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 Кото тамо репује, она два крелца што пишају по сиротини ко бебе у креветац. Тотално труле особе ко устајале јабуке, сва четири доба годишња су праве кабадахије. Било да су свадбе, саране или славе, све едно добро јутро јогурт има да им каже. Нису мртви још, хвала Богу, то не спомини. Место да дижеш притисак, боље им дигни спомени. Нећу интро да снимам, имам посла важнијег. Нећу сидро да цимам, ја сам капетан лађице. Сијам сјајни од станије, после наплате услуга спамјета за друга, за друга сранја чувам свој осмех. Па добре да сте јадни толку као пјелица. Не приметам дабл дабл 100%. Није репрезент, већ само интро. Идемо далје, избацујемо вас финтом. Спашавамо добру децу од лошег репа. Спашавамо доба реп од лоше деце. Спамујемо репере од репа до бумбепа. Кото тамо репује ни да питаш не смеш. Спашавамо добру децу од лошег репа. Спашавамо доба реп од лоше деце. Спамујемо репере од репа до бумбепа. Добро јутро јогурте за спас ове сцене. Кад ми кажемо Серхио ви реците пато. Серхио, пато, Серхио, пато. Кад ми кажемо Алехандро, ви реците Мацос. Алехандро, Мацос, Алехандро, Мацос. Кад ми кажемо па то је, ви реците сјајно. Па то је, сјајно, па то је, сјајно. Ко то тамо репује, ко то тамо репује, ко то тамо репује. Па то је сјајно. To je to, to je to, to je to, to je to.